Ne znam za vas, dragi moji, ali kako godine prolaze, kako čovjek negde stasava u određenim, sazrevajućim, Bogu hvala, iskustvima, sve više uviđam i sve sam više hronično umoran od ljudi, od nadređenih, od bilo kakve moguće i nemoguće instance, koja forsira negde određenu metodologiju za zastrašivanje. Ja volim da kažem da onaj ko radi po svojoj savesti, pa čak i kada odstupa od određenog pravila, što je paradoks, a ne antinomija, da to pokazuje slobodu i zrelost takve ličnosti. A ljudi savremenog doba, slični farisejima Hristovog doba, samo gledaju kako da ti nađu neku manu, neku grešku. U današnje vreme, u Srbiji, da te neko pohvali za nešto, Bože sačuvaj, nije reč o nekom laskanju ili da ti sad neko tapše po ramenu, jel te, evanđelski rečeno, nego da se pokaže makar i u nekim najmanjim stvarima taj jedan mikro promil poštovanja tvog rada. I ti vidiš posle 10 godina, 20 godina, nekome i 30. Ko da stojiš u mestu, nulta pozicija, ko da neko hoće i dalje da te poučava osnovnim lekcijama, ljubavi, odgovornosti i tako dalje. Katastrofa. Katastrofa. Eto, kao u nekoj formi ispovesti, ja sam stvarno sit toga. Baš je, kako da vam kažem, svi ste svesni u ovoj tužnoj Srbiji kako se decenijama živi, kako se uvijek i šalje ta pogrešna slika da se, jel te, tobože, moral i dobrota i neke duhovne vrednosti tobože ne isplate. Isplate se, izgrađuju čoveka, izgrađuju ga iznutra, ali ne poštuju oni koji, ajde da kažem tako, formalno služe tim vrednostima i vrlinama. I onda šta se dešava? Da bi negde dokazali navodno svoju veličinu, šikaniraju, maltretiraju, tlače, pa čak i onako, ne mora uvijek to da bude primitivno, nego na kulturan način te ne podaštavaju. Nema to da te poštuje neko kao ličnost. Ja sam imao ranije izlaganje, nađite ga. Ljudi su gladni poštovanja. I mi koji se trudimo da damo neku vedriju sliku sveta, ovakvi likovi vas deprimiraju. Deprimiraju. Pa se čovjek zapita, dakle, ne samo u prosvetnim i već kakvim krugovima, nego bilo gde, u bilo kom nekom radnom sektoru, sa čime se sve ljudi suočavaju. Šta sve trpe, koji primitivac im stoji na glavu i niko da se zapita za bar dostojanstvo onog drugog, ne. A znate zašto maltretiraju druge tako i to onako sve fino, pod manirima, pod kulturom? Pa moraju to da rade, moraju da dokazuju svoju autoritativnost koju očigledno kao autoriteti nemaju. I da bi zadržali tu svoju poziciju na kojoj se nalaze, onda šikaniraju, moram tako rogobatno da se izrazim, maltretiraju, pa možda da kažemo i sebi ravne. To što je neko na određenoj funkciji ne daje mu za pravo da može da briše patos sa tobom. Ako i nije na nekoj funkciji, ako je reč o nekim prijateljskim, kolegijalnim i već kakvim odnosima, još manje. Mora čovjek da poštuje sam sebe. Pregazit će ga. Ja se uvijek setim jednog mog đaka za čije duhovno, a i fizičko zdravlje i psihičko sam zabrinut. Nekad steknem sliku da ga toliko ne drugari, nego da ga kod kuće toliko maltretiraju, to je samo moj subjektivan osjećaj, naknadno ću ispitati detalje, da on dolazi sav obezvoljen, deprimiran,
Neko će to danas reći nemotivisan, a ja sam već govorio o tome da ocene nisu merilo svega. Ljudi, izgubit ćemo zdravlje, izgubit ćemo pamet ako već nismo. Ako ne možemo da promenimo okruženje, pa ne treba da postanemo deo njih. Na to bolesno okruženje mislim. Znate ono kad se kaže, ako ne možeš da ih pobediš, pridružim se. Ne. To nije poruka koju šalju. Nemoj da im se pridružiš. Otkud znaš da te život neće odvesti u neku drugu avanturu? Samo zbog toga što si se zauzeo za sebe. Ispolio svoj stav. Pa šta tek da kažemo u hrišćanskim krugovima? Koliko se do pre nekoliko godina, sad je to možda negde i zataškano, i meni lično, ali znam i druge priče, koliko se sveštenika žalilo da ih narod maltretira, da ih episkopi maltretiraju, pa se nalazi između dve vatre. I tako trebaš da živiš i radiš godinama. Pa bolje onda sam sebe raščiniti nego li živeti tako. Dokle to više vegetiranje, parazitiranje, živeti unutar zidina konstantno postavljenih i obnavljajućih strahova. Dosadno je, čoveče. Mučno je. Ne oslobađa. Kako, zamislite, čoveka koji dođe takav kući, kako će on posle lupam 6, 8, 10 sati teškog rada i takvih bolesnih odnosa, kako će da nađe osmeh za svoje najvoljenije? Pa već su ga razboleli, već su ga upropastili. To su ozbiljne priče, ozbiljni potresi. Ali meni lično, eto, zato kažem, kao u nekoj formi ispovesti, meni se to smučilo, jer stalno slušam. Čak i ako mene neko indirektno, direktno ne proziva, ako proziva, da kažem, kolegu ili brata u Hristu pored mene, ne osjećam se prijatno. Pa čak i da je neko objektivno pogrešio, pa ajde drži se onog evanđelskog, idi nasamo pa ga iskritikuj, ne moraju drugi da budu svedoci toga. Ako smo već svedoci, onda smo i saučesnici, a ako smo saučesnici, onda se i mi drugi osjećamo neprijatno. Bojim se da ne znam kuda plovi ovaj brod. Čovek se, odgovoran čovek se ne trudi da forsira sliku o sebi kao nekom super moralnom radniku koji ima super moralne vrline. Odgovoran čovek se trudi da nikoga ne ožalosti i da naravno odgovorno radi svoj posao i svoje obaveze. A gde smo danas, to je pitanje individualno za svakoga od nas. Vreme će naravno pokazati da li smo bili u zavludi sa nekim stvarima ili ne, ali najpre i sam Bog će pokazati kad dođe trenutak za to. Hvala na pažnji.